dan, dečice! Vi znate da smo mi učiteljice u osnovnoj školi Milić Rakić Mir. Da! Naša škola je najmlađa u gradu, baš kao što ste vi najmlađi u našoj školi. Nama je važno da se vi u ovoj školi osjećate kao u svojoj porodici, bezbrižno i bezbedno. A da li želite da odemo u školu i vidimo šta tamo uče i kako uče? Da! Idemo onda. Idemo. Škola je jedna ozbiljna stvar. Mora i da se uči, ali to nije teško, jer ovde sve činimo da učenje bude zabavno. Kada se završe časovi, dok tata i mama rade, neka deca ostaju u školi, u produženom boravku. Tu se pišu domaći zadaci, ali se i sluša muzika, druži i igra, istražuje i koristi internet. U produženom boravku deca mogu da uče francuski, nemački ili engleski jezik. Škola je opremljena tabletima i novim didaktičkim materijalima zahvaljujući podršci Dečije fondacije Pestaloci u okviru projekta Partnerstvo za pravedno kvalitetno obrazovanje. Takođe, obezbeđeno je kontinuirano profesionalno usavršavanje zaposlenih u školi kroz akreditovane seminare CIP, Centra za interaktivnu pedagogiju. 10. Bravo! I šta smo rekli na francuskom? Kako se kaže dobar dan? Imamo lepu i prijatnu trpezariju u kojoj se deci poslužuje obrok po izboru roditelja. Učenici mlađih razreda su u prizemlju, a na spratu su stariji. Dobar dan! Posebno mi se dopada što uz pomoć nastavnika možemo da budemo kreativni i koristimo različita multimedijalna sredstva. Svako od učenika ima mogućnost da pokaže svoj talenat i sportski duh. Poštujemo jedni druge i međusobno se pomažemo. Negujemo vrednosti jer imamo najbolje nastavnike. Mi smo jedina škola u gradu koja učestvuje u projektu Obogaćeni jednosmenski rad. Posle redovnih časova sa nastavnicima realizujemo aktivnosti kao što su lakše do znanja, podrška u učenju, crno-beli svet, umetnička fotografija, eko kutak, mjuziklaža, sportić. A posebno smo ponosni na naš školski časopis Iskru, koji u novom ruku predstavlja dešavanja u školi. Mi crtamo, pevamo, glumimo i istražujemo. I sve to besplatno za učenike i učenice naše škole. Mnogo odraslih brine o tome da sva deca budu bezbedna. Ovde se deca druže ili se igraju u školskom dvorištu za vreme velikog odmora. Dragi budući prvaci, videli ste kako izgleda naša škola. Čekamo vas!